Znate onaj osjećaj kada hoćete da pojedete nešto toplo, kremasto i ukusno? Poteža šargarepe je jedna od tih jela. U to ime da počnemo sa pripremom. U željenoj posudi zagrejati malo ulja. Zatim dodajemo luk i malo mešamo na srednjoj temperaturi dok luk ne omekša i dok ne dobije onu providnu boju. Zatim dodajemo šargarepu. Može da bude srednja sečena, ne morate da se opterećujete sitnim seckanjem, s obzirom da ćemo sve kasnije da izblendiramo. Dodajemo jedan neizostrani deo, a to je beli luk. 2 čena su dovoljno. Zatim dodajemo jedan iseckani krompir koji će da da ovom potažu tu kremastu i prelepu strukturu. Zatim dodajemo vodu, tačnije 500 ml vode. Količina vode trenutno nije bitna, bitno je da samo prekrije povrće da bi se jednako skuvalo. I onda dodajemo kocku supe, a ovo može da bude i pileća i goveđa. Ja ću danas da koristim supu od povrća. Spustimo ga na srednju temperaturu i ostavimo da krčka pola sata. Najbolji način da proverimo da li je naše povrće spremno je da uzmemo viljušku, da probodemo šargarepu. Ako se raspada, to je to. Spremno je za dalje. Sklonimo sa vatre i kreće akcija blendiranja. Ja koristim štapni mikser, ali možete da koristite i običan blender koji imate kod kuće. Bitno je da se povrće ispasira. Čim dobijemo ovakvu gustu strukturu, vreme je da dodamo vodu. Dodajemo malo po malo dok ne dobijemo željenu teksturu. Kada dobijemo pravu gustinu, tada je vreme da probamo. Idealno vreme za dodavanje soli i bibera ili nekih začina koje vi volite. Promešamo i ostavimo da se ohladi 10 do 15 minuta. Za to vreme ću da vam pokažem kako da napravimo krutone. Sve što vam treba je hleb. Može da bude stari, sveži, tost, kakav god želite. Bitno je samo da ga iseckamo na kockice. Kada smo sve iseckali, dodajemo malo ulja, zatim so i biber i spremno je za tiganje. Na visokoj temperaturi rastopimo puter. Sačekamo da se jave balončići i dodajemo krutone. Promešamo i ostavimo nekih 3-4 minuta da hleb dobije brown zlatkastu boju. Nakon nekoliko minuta vidjet ćemo da je hleb sa svih strana dobio željenu boju i možemo da pređemo na serviranje. Dobili smo savršenu boju i savršenu gustinu. Moja preporuka za serviranje je dodavanje neutralne paprike koja će da da još puniji ukus ovom potažu. Za kraj dodajemo krutone i spremno je za jelo.